smo u ratu bez svega, sve je bilo popaljeno, uništeno, 5 godina u prognonstvu. Sad je obnovili, konačno sve doterali u neki red. Evo, došao je potres, sad opet i snova. Ali bitno, glave su čitave, pa će biti i drugo sve. Stavit ćemo, složit ćemo, sad će veliki stol, pa na njega budemo još.